Zdravo, dragici i drugići moji. Jedno malo upoznavanje, ovo ovde, ovo je Charlie. I on je jako dobar mačak, jedan mali mačak koji ima, pa ima sad 6 meseci, ali ste ga možda videli nekad u videu i pitate se šta je sa Charlijem i šta je sa njegovim bratom Simom. Simo! Za Simu džabe, zato što je Sima gluv. Obično su bele mačke gluve, tako da eto, i Sima je gluv. On samo ponekad jede kad ga probudimo. A Charlie je pravi tigar. Charlie, ajde, kazi zdravo. Zdravo. Kazi zdravo. Hoće ljudi da te upoznaju? To je Charlie. Toliko od mene za sad, ovaj kratak video. Volila bih da mi kažete da li vam se sviđa ova varijanta ovako, na kratko kad vam se javim. Čisto da znate gde sam, šta sam i šta radim i šta se događa. Ili da vam kažem koju pametnu, pod znacima navoda. Ćao, ćao!